Yo, what's up guys, ljudi, dobrodošli u treću epizodu Minecraft preživljavanja. Ili četvrtu, možda i drugu, ne znam, nije ni bitno. I danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ajmo malo krava da ubijemo. Kao što znate, u prošlom epizodama skupili smo obsidian i 11 dijamonata. Gdje ona tamo? Crkni bre. Koliko imamo koža? 6 koža. Super. Idemo mi da se uselimo i naselimo. Idemo ovamo. Okej. Idemo ovamo. Možda tu ima neko selo. Čekaj bre. Da imamo piletinu. Koliko mi treba glad? 20... 30 sekundi, ajde da kažemo. Gdje ćemo sad? Dajmo vodu. Ništa. Jedna trska, pa trska mi isto treba, šećerna. Čekaj. Jel' ovo? Koliko ovo puni? 1,5. Okej. Ovdje imamo šljunak, evo ga. Flint. I to sam još šećernu trsku. Da, i to će nam treba za enchanting table, pošto nam treba i knjiga. A knjiga se pravi od kože i od šećerne trske. Ako neko nije znao, eto sad znam. Evo čujemo još svinja. Još malo miša smo dobili. Idemo mi ovamo. Ok. Idemo. Ok, ljudi, evo još kravica. Ok. Debre, bežiš od mene. Nema ti bežanja. Ovo jedan stol mi ne treba. Ok, mesa, super. Čekaj. 1, 2, 3, ok. Ok, ljudi. Idemo. Napravit ćemo... Sorry, nećemo, pravit ćemo za sad kameni mač. Kamene mačeve. Ali ako nađemo još... U stvari napravit ćemo iron mač, pošto imamo još 9 metala, da. Idemo ovamo. 3 minute već snimamo. Okej. Daj, gdje više se naselim. U stvari uselim. A isto mu dođe. Idemo ovamo. Selo! Olea. Olea. Is this the night? Oh yeah. Oh yeah. Zmieni se džungla odmah pored, šalim se. Sve ste buš. Za iron boot. Za diamond boot. Ti brate nisi skup da ti ja kažem. Nisi skup nešto. A ti je svinjata. Ovdje ima jedan chest, tako je. Malo rane. Šta ne treba? Ne treba mi broj vrata, beži. Okej. Malo dela.
Aha, čuje se i pauk. A da li imamo neku farmu, bre? Alo? A neka farma? Farmica neka, a? Ništa. Nemate farmu. Pa vi kod da niste ni selo, je. Što ti tražiš tu? Tebi ću bre kupim, ti jasno. Naravno da je kad voliš da jedeš slanine. Šta mi ti tražiš, majstore? Ništa. Mogu sam tebe da uzmem. Nebitno. Pa moraju bre oni da imaju farmu neku. Nemaju. Čudno. Ti nisi skup. Okej. Ljudi, zove me mama, samo malo. Okej, ljudi, evo me. Samo malo da smanjim zvuk u Minecraftu. Zato što se malo previše čuje. Idemo malo da kopamo ovdje. Ja sam ovdje stavio meso da mi se peče. Evo ga. Ajmo jedan biftek. Okej. Idemo mi sad dole malo. Aha. Evo ga, odmah kamen. Pripremimo kramp. Malo krampa. Okej, metal. On mi treba. Još metala. Idemo. Opa! Emerald. To nije jedan emerald, nego malo više. Još emeralda. Još, koliko? 8 emeralda, ljudi. 8 emeralda. Dok ću ja da se popnem do gore. Vrlo jednostavno, evo ovako. Okej, sada ću ovdje se uselim. Čekaj bre. A moje peć, moja rana. Okej. Idemo vamo, ovo je moja kuća. Jel vam jasno? Moja bre, nije vaša, nego moja kuća. Radna tabla, K2. Okej. Okej, neke malo bitnije stvari ovdje da odložimo. Kako si ti ušao, majke ti je? Tebe ću da uzmem, čekaj. I jedan emerald. Dođi vamo. Ma ne ti brojim, tvoj drug. Tako, veš. Ovo. Ovako, ovako. Ovo ću ja sve da ispečem. Ovo. Ovako. Ovo, ugalj. Evo ga ugalj. Malo baklji da postavimo ovdje, pošto je malo mračno. Baklje. Kliknite za epizodu, ako vam se svidao ovaj video, šerujte, lajkujte, subscribeujte, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!